Želim vam svima dobroveče i dobrodošlicu pod svodove Kulturnog centra grada Novog Sada. Nastavljamo naše priče koje evo zadnjih nekoliko meseci i razgovore koje ovde vodimo, vezane za teme koje su na toj tankoj granici istorije i legende, istorije i mita, nekako logično se nadovezujući na ono što je bilo prošli put, dakle Vitezovi Templari, pomeramo se dalje na istok, da obuhvatimo jedan dobar deo muslimanskog sveta, da obuhvatimo jedan značajan deo Levanta, a ta tema je nekako, kažem, logična, to su asasini, koji slično i templarima i slično drugim temama koje smo obrađivali u poslednjih nekoliko predavanja, takođe pobuđuju pažnju i popularne kulture, jednako koliko i istoričara, uz onu opasku koju ja uvek kažem, istoričarima je tu uglavnom dosta toga poznato, istoričari znaju da razluče šta je istorijski izvor, šta je relevantna, a šta nerelevantna literatura, šta je istorija, šta je fikcija, naravno, mnoge ovakve teme ulaze u širu publiku, neistoričarsku, pa je nekako možda važno zbog toga da upravo rasvetlimo kada govorimo i o istoku i o asasinima. Zapravo, kada se govori o muslimanskom svetu u srednjem veku, pogotovo, neko će s pravom dodati, a i danas, taj svet nije monolitan. Sledbenici Božijeg poslanika Muhameda ne pripadaju jednom jedinstvenom korpusu, naprotiv, struje unutar islama su brojne, struje unutar islama su izuzetno često i međusobno jako, jako sukobljene. Islamski svet, i ovo je jako važno i kada govorimo o asasinima, i kada govorimo o epohi krstaških ratova i tako dalje, islamski svet je neretko međusobno bio u sukobu, a u savezu sa pojedinim hrišćanskim feudalcima, gospodarima, važi i vice versa, važi i obrnuto, isto tako su i hrišćanski gospodari Latinskog istoka neretko međusobno bili u sukobu, a imali savezništvo sa pojedinim muslimanskim gospodarima, to se odnosi naravno i na Vizantiju. Dakle, jedna vrlo kompleksna politička slika i jedna rečenica koju pretpostavljam da vam ne treba reći, ali uvek vredi ponoviti, a to je da su politički interesi tu zapravo uvek igrali ključnu ulogu, naravno i ekonomski. Da bismo razumeli pojavu asasina, neophodno je vratiti se u 632. godinu, kada je preminuo osnivač najmlađe monoteističke religije, osoba koju muslimani smatraju svojim prorokom, Božijim poslanikom, Muhamed. Otvorilo se pitanje njegovog naslednika, halife, reč halifa na arapskom i znači naslednik. Halifa je, inače, vrlo interesantno gramatički ženski rod, iako žena ne može biti halifa, ali u arapskom jeziku ona je gramatički zapravo ženskog roda, i njega su nasledila četvorica takozvanih pravovernih halifa, takozvani Rašidun hilafet, odnosno kalifat. Četvrti od njih bio je Ali, odnosno Alija, koji je ubijen. I zapravo njegovo ubistvo označilo je vrlo ozbiljan raskol u islamu, kada nastaju šiiti naspram i danas većinskih sunita. Za šije, suštinsko pitanje oko koga se čitava šiitska teologija, čitava šiitska jurisprudencija okreće, jeste pitanje imamata. Imam je zapravo za šiite više od predvodnika u molitvi, što je zapravo reč imam i znači. Imam je centralna figura čitavog shvatanja šiitskog islama. I zato šiiti, najveći broj njih su pripadaju takozvanoj 12. imamskoj struji, koja priznaje 12 imama. No, nije to uvek tako. Kada je umro 6. imam Džafara Sadik, otvorilo se pitanje njegovog naslednika. To je zapravo svakako trebao da bude njegov sin Ismail ibn Jafar, međutim, on je umro pre svog oca, te su njegove pristalice, Ismailove pristalice, stale uz Ismailovog sina, i tako su nastali Ismailiti, dobili su ime po Ismailu, koji su priznavali za naslednika njegovog sina Muhameda, dok 12. imamski šijiti, koji su danas najbrojnija šijitska grupa, pogotovo u današnjem Iranu, priznaju upravo ovog Musu al-Kadima, dakle drugog Džafarovog sina, za imama i naslednika na tom, ajde da kažemo, imamskom tronu. Tako je nastao pokret koji je, odnosno struja unutar islama, koji se naziva Al-Ismailija, što zapravo znači ismailizam, dobila je ime po Ismailu. Od njih, ono što je njihova posebna karakteristika, jeste da su oni značajno ezoteričniji red u islamu od 12 imamskih šijita i da su upravo na Ismaili najviše uticao neoplatonizam. I o tome se pisalo nadugačko i naširoko u stručnoj literaturi i to je jedan od tih izvrsnih susreta istoka i zapada, makoliko neoplatonizam ne bio, jel, baš u klasičnom smislu zapada, ali iz neke islamske perspektive, to je jedan amalgam istoka i zapada, taj neoplatonizam i ismailizam, koji se, međutim, počeo takođe deliti, gde se posebno ističu za ovu temu ključni Nizari Ismailiti, al-Nizarijun, što je množina zapravo. Za njih postoji nekoliko važnih aspekata, fundamenata Nizari Ismailizma. Najvažniji je ičtihad, to je zapravo razumno rasuđivanje i razumno donošenje odluka i jedna onako ideja poštovanja različitosti, to shvatite krajnje uslovno, mi govorimo o srednjem veku, to nije savremeni koncept poštovanja različitosti, ali zapravo na određen način to jeste jedan pogled gde se daje nešto, možemo reći, veća sloboda u shvatanjima. Pored toga, socijalna pravda i socijalna jednakost, koja je izuzetno značajna upravo za Nizari Ismailite. I Nizari Ismailiti su do dan danas, dakle u 21. veku, najbrojnija ismailitska grupa unutar čitavog islama. Oni imaju taj takozvani neprekinuti niz od samog Alija sve do danas. I taj niz se i naziva Valija. Danas, inače, vrlo interesantno, današnji Aga Khan IV. Ima sedište u Lisabonu i svetsko sedište Nizari Ismailizma danas. U današnjem islamskom svetu, vrlo interesantno je u Lisabonu, sam Aga Khan IV. Ima dvojno britansko i portugalsko državljanstvo i jedan je ne samo značajan intelektualac, nego i vrlo ugledan poslovni čovek kojeg vredi slušati i čitati, jedna vrlo zanimljiva ličnost. Dakle, to oni smatraju da je taj niz neprekinut zapravo. Ovo što ovde vidimo isto je jako važno kada se govori o asasinima, ovo je tigar koji zapravo predstavlja Alija, jer Ali je neko koji je izuzetno važan za čitav islamski koncept. Do te mere je važan da je Ali jedan od uzora bio janičarima i to je ostalo sve vreme, recimo, postojanja Osmanskog carstva kao jedan pre svega uzor hrabrosti, uzor junaštva. Šijiti smatraju da je sam prorok Muhamed odredio Alija da bude njegov naslednik, da je održao besedu, da je rekao: slušajte Alija kao što ste slušali mene, odnosno poštujte ga kao što ste poštovali mene. On ostaje, kažem, prav uzor jednog vrhunskog ratnika. Njegov mač Zulfikar je svakako jedan onako od najlegendarnijih oružja u istoriji sveta, koji je ostao do dan danas kao jedan od lajtmotiva te hrabre Alijeve borbe. Ovo je kaligrafski prikaz tigra sa pomenom samog Alija. Sve je to izuzetno važno da biste razumeli bolje i da bi se inače mnogo bolje razumeo koncept nastanka reda asasina. Drugi aspekt je čisto istorijski, a to su dešavanja u Fatimidskom kalifatu u Egiptu i Tunisu. Naime, islamski svet, kao što rekoh, nije ni danas monolita, neko će reći u srednjem veku je, pogotovo posle smrti Haruna Rašida, svakako najpoznatijeg zbog 1001 noći, najslavnijeg, verovatno, muslimanskog vladara svih vremena, došlo je do stalnih podela. Od početka 9. veka nekada jedinstveni moćni bagdadski kalifat, odnosno hilafet, počinje da se kruni i da slabi. Persijanci su uvek bili tu koji su stalno težili svojoj kulturnoj, političkoj i svakoj drugoj nezavisnosti. U drugim delovima islamskog sveta stvaralo se nezavisne, polunezavisne države, neke su formalno priznavale bagdadskog halifu, neke čak ni formalno, da ne govorim da nastaje u Španiji Al-Andaluz, dakle Andaluzija, odnosno muslimanska Španija, koja je počela jedan potpuno samostalan život, i u kontekstu toga od 909. godine u Tunisu i Egiptu nastaje Fatimidski kalifat, koji dobija ime po Fatimi, po omiljenoj, navodno omiljenoj Muhamedovoj ćerki. Oni su bili veliki protivnik Vizantije, postali su velika sila Mediterana, i ono što je posebno interesantno, zahvaljujući njima, tom Fatimidskom kalifatu, islam je dopro na Maltu i Siciliju. Oni su osvojili Maltu, vladali njome neko vreme, gotovo vek, a na Siciliji muslimanska kultura spojena sa grčkom i dolaskom Normana krajem 11. veka i sa zapadom dala je jedno zaista specifično, i svako ko je bio na Siciliji mogao je da vidi, i to se zaista jako dobro vidi tamo, to preplitanje kultura, to mešanje kultura, i za to su zaslužni i ovi Fatimidi. No, kako to obično biva, kada nestanu veliki vladari, država počinje da opada, to se desilo i sa Fatimidskim kalifatom, koji je naglo počeo da slabi, primat su preuzeli veziri, inače reč veziri danas na arapskom znači ministar, i ministarstvo je vazirija, dakle, to je jedna onako reč koja je opstala do dan danas, otprilike sličnom konotacijom, i nakon smrti al-Mustansira Bilaha, koji je umro 1094. godine, on je bio halifa i imam, odredio je za svog naslednika prestola, svog sina Nizara. Najznačajniji vojskovođa Fatimidskog kalifata u to vreme, inače Jermenin jedan koji je prešao na islam, Al-Avdal Šahan Šah, bio je zapovednik vojski. Kad su počeli krstaški ratovi, učestvovao je neuspešno u nekoliko borbi sa krstašima, u nekoliko bitaka i opsada, dakle nije bio naročito uspešan vojskovođa, međutim na unutrašnjem planu je bio daleko značajniji. On je uzurpirao tron halife. Nizar je tada pobegao u Aleksandriju, tamo je oduševljeno dočekan od naroda i dobio podršku u Aleksandriji, međutim, na kraju je zarobljen, odveden u Kairo i pogubljen upravo u osvit početka krstaških ratova 1095. godine. To je zapravo trenutak kada možemo reći da je ugaoni kamen nastanka reda asasina. Hasan Sabah ili Hasan Sabah, verovatno najvažnija ličnost za postojanje asasina, je znao, on je bio daj, daj vam je onaj koji širi propagandu. Anglosaksonska historiografija daje ekvivalent sa prozelitizmom, nije to baš u potpunosti jednako, ali možda najbliže onako konceptu kako ga mi razumemo. On je znao za ovaj događaj, naslednika, pravog naslednika prestola i imama Al-Hadija je tajno prokrijumčario u Alamut. I to je drugi važan pojam za asasine, tvrđava Alamut, koja je postala i ostala do 21. veka prva i najbolja i najveća asocijacija na asasine. Ovaj neki trenutak je rađanje s jedne strane nizarijskog ismailizma, koji je po Nizaru dobio svoje ime, ali i stvaranje fidaija. Fidaij, odnosno fidaijun, je zapravo, možemo reći, najbliži arapski naziv koji postoji za red asasina. Oni su od početka stvarani, trenirani, rekli bismo možda obučavani, da se tako modernim vojnim rečnikom izrazim, na žrtvu. Praktikovali su misticizam, pogotovo pod uticajem samog Hasana Sabaha. I ono što je jako važno kada govorimo o ranom periodu, u svoje prva dva veka postojanja, vek i po recimo, ajde da tako suzimo, do njihove propasti, asasini nisu bili plaćenici. Ta priča o asasinima, plaćenicima je poznija, više je zapadna, i ono što je jako važno, puno podataka o asasinima potiče iz pera njihovih protivnika. Kako unutar islamskog sveta, tako i iz hrišćanskog. Politički, a to je uvek jako važno, i u srednjem veku, ja bih rekao i danas, ali u srednjem veku pogotovo, bez obzira na njihovo versko usmerenje, oni su politički bili pristalice Al-Hadija. Najvažnije ličnosti pomenuti Hasan Sabah, kome će biti reči za koji trenutak više, jer je njegov značaj neuporediv, A druga, veoma važna ličnost razvoja i nastanka asasinskog reda jeste Rašid ad-Din Sinan, koji se često naziva velikim učiteljem i za njega se vezuje jedan od pojmova koji je jako karakterističan za svaki opis asasina, to je taj takozvani starac sa planine ili samo starac. Sam Rašid ad-Din Sinan se stacionira u Siriji, za razliku od Hasana Sabaha koji je u Alamutu, Alamut je u Iranu i postoji dan danas ta tvrđava na nekoj steni. Dakle, to su dva reona, možemo reći, dve regije gde je nastala Nizari islamska, odnosno ismailska država, ili dve neke tvorevine koje se mogu na određen način proglasiti državnim. Naravno, ovo država nemojte shvatati u savremenom konceptu, to je ključno. Već za taj neki najraniji period vezuje se jedan onako susret sa Henrijem Šampanjskim, grof od Šampanje, koji se vraćao iz krstaškog pohoda iz Jermenije, koji je došao kod Rašida ad-Dina Sinana, razgovarao navodno sa njim i ovaj mu je rekao da on ima ljude koji će uraditi bilo šta što im on kaže. I on je rekao jednom od asasina da skoči sa stene i ovaj je zaista skočio i poginuo. Henrij isprva možda i nije shvatio šta mu se upravo desilo, tako da je sam Rašid ad-Din Sinan rekao i drugom jednom asasinu da skoči da se ubije, što je ovaj takođe uradio. Henrij Šampanski je bio zaprepašćen time što je video, bio je pomalo, možemo reći, možda i uplašen i momentalno je sklopljen mir između te Nizari Ismailitske državne tvorevine, odnosno asasina i krstaša. Dakle, to je već, možemo reći, i savremeni izvori donekle daju te neke prve podatke o asasinima kao samoubicima. Ovo su dve kasnije prikaza Hasana Sabaha. Oba su iz 19. veka, jedan ga prikazuje, kao što vidite, kao ratnika, naravno, možemo reći klasičnog, kako ga u islamskom svetu zamišljamo, a desno je malo mističniji, to je zapravo taj neki prikaz starca sa planine, kako se smatra. Jedna i druga su, mislim, iz 19. veka, dakle, krajnje moderni prikazi. Imajte na umu da je ostalo vrlo malo savremenih prikaze, em što islam kao takav zabranjuje to portretisanje, em što treba imati na umu da su to ipak događaje od pregotovo 1000 godina i da je većina tih portreta koji su i ostali iz kasnijih persijskih manuskripata koji se većinom danas čuvaju u Carigradu. Hasan Sabah odlazi u Alamut. Alamut je bio i centar čitave jedne oblasti. Ja mislim da i dan danas u Iranu postoji nekakav okrug koji se tako zove, nemojte me držati za reč. To je neki od internet podataka. Međutim, ako govorimo o srednjem veku i asasinima, on je, dakle, bio centar šire oblasti, ali i nukleus, odakle je širen verski uticaj i odakle je širen nizari, ismailizam. Vrlo interesantno, Hasan Sabah posle tog bega 1090. godine, kada je stigao u Alamut, nikada više nije napustio tvrđavu sve do svoje smrti. I ono što je posebno zanimljivo, iako neko ne bi rekao da je to moguće u epohi kada kreću krstaški ratovi, kada na Bliskom istoku besneti međusobni sukobi među muslimanima, kasnije hrišćana i muslimana, gde i Vizantija traži neko svoje mesto i svoj položaj, Alamut je zauzet bez kapi krvi. Taktika je bila dosta postepena. Prvo su se infiltrirali u sela okolna, gde su Nizari Ismailiti privlačili lokalno stanovništvo, da se tako izrazim. Onda su postepeno u tvrđavu, gde su nekako naterali da se konvertuju ili pridobili za sebe da pređu na Nizari Ismailizam i lokalne neke, ajde da kažemo, najuglednije ljude u samoj tvrđavi i postepeno tako zapravo zauzeli Alamut. Tada je počinje, možemo reći, istorija asasina, oni su tada stvoreni, rođeni, nastali, kao fidaji, kao oni koji su spremni na žrtvovanje, najčešće se za njih vezuje to samoubistvo, to ne mora uvek da bude tako, nije svaki asasin nužno činio samoubilački napad i ti atentati, bilo ih je uspešnih izuzetno, naravno koji je asasin koji ga je učinio je normalno preživeo, bilo je i onih neuspešnih, bilo je i misija koje su nedokazane ili nisu dovoljno dokumentovane izvorima. Tako da ovaj pojam treba shvatiti uslovno, u smislu da naravno da je bilo onih koji su samoubilački kretali u svoje misije, ali isto tako ne znači da je svaki asasin automatski, što bi se reklo, počinio samoubistvo vršeći svoju misiju. Neki istoričari, među njima i vrlo ugledni orijentalisti, poput Bernarda Luisa, uglednog prinstonskog profesora, ne znam ni da li još uvek živa, koji jeste, ima 100 i koju godinu, do skora je držao gostujuća predavanja, zaista vrlo ugledan islamolog, on je svoju, možda do danas, najpotpuniju studiju o asasinima nazivao čak radikalnom sektom, upotrebljavajući neretko i izraz jeres. Posledica toga jeste uticaj izvora, jer zaista muslimanski izvori, pogotovo sunitski kao i drugi ismailitski, iz drugih ismailitskih grana, smatrali su asasine doista sektom i jereticima. Hrišćanski izvori, već nekako po svojoj definiciji, po svojoj strukturi kao takvoj, su ih sasvim prirodno i logično takođe smatrali jereticima. Uz to, kada je krenula priča o njima kao plaćenicima, samoubicama i tako dalje, to je, treba imati na umu, zgražavalo latinski svet. To pitanje njihove jeresi ili pravovernosti ostaje naravno otvoreno i podložno je pre svega i naučnoj i svakoj drugoj diskusiji, ali treba znati da i do dan danas postoji mišljenje koje se čvrsto oslanja na dostupne savremene izvore i koje posmatra fidaije zapravo kao jeres. Najprostija definicija asasina jeste da su oni jedno tajno društvo organizovanih ubica. To je onako, ako vas neko pita, enciklopedijska definicija bi možda ovako najbolje glasila. Naravno, to je sve daleko kompleksnije i ima mnogo više tu delova o kojima treba razgovarati. Osnivač i čovek koji je zapravo sve pokrenuo bio je rečeni Hasan Sabah, koji je inače konvertit, on je prešao na ismailizam i razvio svoju doktrinu značajno kasnije. Bio je hafiz, dakle, kaže se da je znao Kuran časni na pamet, kao i svi izuzetno učeni muslimanski intelektualci toga vremena. Namerno ne govorim arapski, jer je ogroman procenat njih zapravo persijskog porekla. Poznavali su brojne nauke. To su bili zaista enciklopedisti i polihistori u jednom najboljem smislu te reči. Poznavao je astronomiju, filosofiju, bavio se i alhemijom kao i većina njih, medicina koja je bila neodvojiva zapravo od filosofije, pogotovo u arapskom svetu. Poznavao je arhitekturu. Bio je dakle jedan izrazito obrazovan čovek, sklon, rekli bismo, verskom misticizmu, da li ga povezivati sa sufijama ili ne, jedno ogromno pitanje. Uglavnom se među islamolozima asasini ne dovode u vezu sa sufijima. Kakav je trebao da bude fidaj? Oni su vrlo mladi stupali u asasine, trebali su da budu fizički, ali i mentalno pre svega izuzetno izdržljivi. Kod njih je, i to je jako značajna karakteristika asasina, fizička obuka išla paralelno sa ovom mentalnom. Oni su morali biti vrlo hladni i proračunati, što znači da nisu smeli da imaju nagle reakcije, već su morali, što bi se reklo, da čekaju trenutak da bi obavili svoju misiju. To je podrazumevalo i strpljenje, dakle nisu smeli burno da reaguju kad vide svoje protivnike. Polagalo se mnogo na njihovo obrazovanje. Bili su izuzetno načitani, duboko religiozni, treba imati na umu da su oni ipak šijiti. Obučavani su čak da upoznaju i da poznaju jezik, običaj i kulturu svojih neprijatelja, budući da su oni svoje misije vršili i u Egiptu, i u Siriji, i pogotovo da su svoje misije vršili i među krstaškim gospodarima. Jedna veza koja se obično pravi jeste između njih i Vitezova Templara. Dodira je svakako bilo i o tome čak svedoče izvori i Viljem Tirski piše o tim susretima Templara i asasina. Čak asasini su, u krajnjoj liniji to su od njih želeli i Templari, trebali da plaćaju danak, međutim do toga nije, na kraju su ipak se izborili da ne plaćaju danak upravo raznim svojim akcijama zbog kojih su stekli na kraju, a o tome ponavljam svedoče krstaški izvori, ipak neku vrstu poštovanja tih monaško-viteških redova koji su pak bili zapadnoevropske provenijenci, neko bi rekao po shvatanju sveta, po svetonazorima, diametralno različiti. Kako su bili uređeni zapravo u svoja 2 veka postojanja asasini. Na čelu je bio veliki gospodar reda. Prvi je bio Hasan Sabah i svi njegovi naslednici, dakle, koji su, ponavljam, gotovo 2 veka bili na čelu ovog Nizari Ismailskog reda. Drugi nivo su bili takozvani daji. Obično se koristi taj termin, to je opet naravno anglosaksonska literatura koja je predominantna, propagandisti. Postojali su daj kabir, što je zapravo veliki propagandista, onaj koji propoveda, koji širi veru, i takozvani regularci, odnosno obični daj. Treći nivo su zapravo saborci koji su se nazivali ili kompanjoni, pratioci, rafik i lasik, što su zapravo pristalice. I ovaj poslednji red, rafik i lasik, su oni koji su činili ta ubistva. Dakle, to su bili, mi bismo rekli, ljudi na terenu, koji su odlazili u svoje misije. I ovo je neko uređenje koje je, kažem, ostalo do kraja bez nekih značajnijih izmena. Govorimo o jednom, naravno, ugrubo. Sad kad bi se ulazilo u detalje, tu bi se moglo što šta naći, ali za to, naravno, već i nemamo vremena. Šta je zapravo bila asasinska taktika? Oni su na javnim mestima činili politička ubistva. Eliminisali su potencijalne rivale, kako unutar islamskog sveta, u Tunisu, Egiptu, Siriji, tako i među krstašima. Njihovih žrtava je, dakle, bilo i među formalno onima koji sa njima dele veru, jer rekli bismo da je muslimani, naravno tu su ozbiljne razlike, oni su najčešće ubijali sunite i druge ismailite, kao i krstaške gospodare. Dakle, tu se radilo i o političkom i o verskim atentatima. Još od samog Hasana Sabaha žene nikada nisu bile aktivne, ni učestvovale, niti u vojnim operacijama, dakle, bilo da se rade o opsadama Alamuta i drugih tvrđava od strane neprijatelja, bilo asasinskih opsada, bilo da se radi o konkretnim operacijama gde su odlazili pojedinačni asasini. Kaže se da je Hasan Sabah svoju ženu i ćerku čak sklonio u jednu drugu tvrđavu da ih zaštiti od gladi i da je to zapravo neka vrsta puta koji su sledili svi asasini. Već od 1092. godine, dakle možemo reći samo 2 godine od dolaska u Alamut Hasana Sabaha, desio se njihovo najznačajnije ubistvo, ubistvo koje je potreslo islamski svet, prednji istok, i ubistvo koje je asasinima zapravo zapečatilo mesto u istoriji. To je bio Nizam al-Mulk, možemo ga nazvati veliki vezir, ili čovek koji je zapravo upravljao seldžučkim sultanatom u vreme sultana Malik Šaha. Sam Nizam al-Mulk je bio izuzetan graditelj. Nekoliko džamija, od toga mislim da je u Kairu jedino opstala, koja se i naziva Nizamija, bio je, podizao je škole, podizao je bolnice, radio je puno reforme administracije, dakle zapravo reformisao feudalni sistem na istoku na određeni način. Bio je dakle jedan veliki reformator, sposoban čovek, ali je bio, jel, na suprotnoj strani, što bi se reklo, i jedan ubica maskiran u sufi derviša, sakrivši nož u svoju torbicu, šta je već nosio, je 1092. godine ubio na mestu Nizama al-Mulka. Pored, dakle, ovo je njihovo, kažem, gledano i po imenima onih koje su ubijali, po, dakle, tim najznačajnijim žrtvama, gledano po odjeku koje je imalo, po posledicama koje je bilo, ubistvo Nizama al-Mulka je zapravo najvažnije u istoriji asasina. Dakle, na samom početku su zapravo dostigli svoj vrhunac. No, oni su imali i druge taktike. Jedna od njih je bila, ajde, nazovimo je psihološkim ratom, krajnje uslovno. Naime, kada je na presto seldžučke države došao Ahmed Sanđar, on je isprva odbio prezrivo asasinskog poslanike, odbio je i mir i danak i, kažem, bilo kakvu vrstu dogovora, te se asasinski poslanik se vratio. Sanđar je mislio da je uspeo, da je pobedio, međutim probudio se, tako kaže priča, sutra ujutru, da je pored njegovog kreveta u zemlju bio zaboden bodež sa porukom koju mu je navodno poslao lično Hasan Sabah, gde mu je onako malo dvostrukom negacijom rekao, zar ne želim sultanu dobro, ako je nož zaboden u čvrstu zemlju, a ne u tvoje meke grudi. Sanđar, činjenica, se uplašio ovako lepe poruke koju je dobio za dobro jutro i potpisan je Selđučko-Ismailski mir do te mere da je Ismailitima, odnosno asasinima, dozvoljeno čak i da sakupljaju putarinu i da od toga ubiru prihode, dakle nisu bili imuni ni na to. Ovo je prikaz ubistva Nizama al-Mulka iz jednog persijskog, kasnijeg persijskog manuskripta. Vidite da je, kako je prikazano, da su ga nosili s obzirom da je bio tako visoki uglednik i da mu je prišao maskirani derviš, odnosno asasin, i ubio ga. Većini su, kao što vidite, se ne mogu videti ni lica, što je opet potpuno u skladu sa islamskim shvatanjima. Ovo je Alamut, sa leve strane persijski prikaz, jedna kasnija minijatura iz 16. veka, borbe za Alamut, a desno su današnji ostaci Alamuta u Iranu, ne znam da li su dostupni ili ne, ovo je ono što se može naći. Očigledno da je to bila jedna prilično nepristupačna i dosta dobro organizovana tvrđava. Njihove najpoznatije žrtve, od 1130. pa nadalje, tu su nekoliko halifa. Jedan je Fatimitski, to je ovaj Alamir Bilhamilah, koji je ubijen u Kairu 1130. godine. Inače, jedan od prvih, možemo reći, ljudi koji su spomenuli priču o hašišu, koja će postati toliko slavna i poznata. Zatim dvojica bagdadskih halifa su pali kao žrtve asasina, jedan 1135. jedan 1138. Jedan al-Mustarši, drugi Rašid. Na kapiji grada Tripolija 1152. godine ubijen je Raimund II, grof Tripolija. To je izazvalo strašnu odmazdu nad hrišćanima, nad muslimanima, izvinjavam se, u čitavom tom području, mnogo strašniju nego brojne muslimanske odmazde. Konrad Monferacki je ubijen u Akri 1192. godine, on je bio u to vreme titularni jerusalimski kralj. Ono što je interesantno da, kao što se to često događa i danas, politička pozadina ubistva ostala je potpuno nerasvetljena. Pitanje ko je zapravo inicirao to da sami asasini odu i obave ovu misiju. Zatim, sin Bojemunda četvrtog antiohijskog, Raimund, ubijen je u Tartusu u Siriji, nju su Latini nazvali Tortosa, u katedrali naše Gospe od Tortose 1213. godine. Interesantno da je ta crkva do dan danas očuvana i smatraju je jednim od najboljih ostataka krstaške arhitekture u svetoj zemlji. Konačno, 1270. godine, možemo reći, poslednje njihovo veliko ubistvo, ali tada već u službi mamelučkog sultana Bajbarsa, je bilo ubistvo grofa Tira Filipa od Monfora. No, ovo su, da kažem, neka ključna, ima ih još, ima dosta tu i neuspešnih misija, treba i to imati na umu, asasini nisu uvek uspevali ili su im neke misije prosto pripisivane u izvorima, a ne postoje jasni dokazi da li su ih zaista izvodili ili ne. To se odnosi i na neke, zapravo prvi njihov pokušaj ubistva je bio ubistvo jednog bogatog persijskog trgovca, međutim ono nije ostvareno do kraja i nije jedino. Kako piše Viljem od Rubruka, jedan izvor polovine 13. veka, asasini su poslati da ubiju Möngke Kana, jednog od Džingis Kanovih naslednika. Neki autori ovaj podatak stavljaju pod znak pitanja i smatraju da Rubruk ovde nije najpouzdaniji, međutim, bilo kako bilo, smatra se da je to upravo bila inicijalna kapisla da Mongoli krenu u odmazdu, a znate i sami da gde Mongoli krenu, tu obično trava ne raste, makar u srednjem veku, i da su oni uvek ostavljali pustoš za sobom. Jedan od Hulaguovih komandanata po imenu Kitbaku odlučuje 1253. da krene da uništi asasine. Ta prva invazija nije dala očekivane rezultate. 3 godine kasnije sam Hulagu kan je krenuo i opsedao Alamut. To je bila navodna odmazda za pokušaj ubistva Menge, odnosno Möngke Kana, i Alamut je tada pao. Delovalo je da su asasini jednom za svagda uništeni, jednom brzom i možemo reći vrlo žestokom mongolskom akcijom. 1275. godine na kratko su asasini ponovo zauzeli svoju nekadašnju prestonicu, svoju glavno utvrđenje, svoj centar Katena Mundi asasinskog sveta, međutim Mongoli su ga nanovo zauzeli. 2 godine ranije, 1273. godine, konačno su pokoreni sirijski asasini i tada zapravo počinje drugi deo priče o asasinima, onaj daleko kraći, daleko prostiji i jednostavniji i onaj koji je ušao, možemo reći, u sve kasnije spise o njima i kada se kaže dan danas asasin, to je nekako prva, glavna, jedina asocijacija, a to je plaćeni ubica. Sultan Baybars, poznat po tome da je održavao izuzetno dobre odnose sa Mihajlom VIII Paleologom, vizantijskim carem, sultan koji je bio jedan od najznačajnijih sultana ranog mamelučkog egipatskog sultanata, imao je vrlo jednostavno, da se izrazim, kao u Kubu ponudu koju asasini nisu mogli da odbiju, ponudio im je da postanu njegove plaćene ubice, da rade za njega, a zauzvrat su dobili vrlo prosto pravo da uopšte postoje i da ne budu potpuno zbrisani. Šta više, u 14. veku poznati svetski putnik Ibn Batuta, jedan od najslavnijih putnika u istoriji čovečanstva, upotrebio je, bar tako u svim ovim savremenim prevodima stoji, da su oni već tada imali, možemo reći, neku vrstu fiksne cene za ubistvo, odnosno dogovorenu sumu za koju su ispunjavali zadatke i on i pominje da im je zauzvrat data mogućnost da uopšte postoje. Neki autori se pozivaju na Jakuta al-Hamavija, vrlo značajnog izvora, koji je bio opisivao iz zemlje čitavog tadašnjeg sveta, koji navodno pominje Ismailite i na tlu Ugarske. To je dosta bitno i za naše krajeve. Ono što je, naravno, tu ima više problema, s obzirom da se u dosta srednjovekovnih izvora, a ako govorimo na ovo naše područje, dakle u ugarskim srednjovekovnim spisima pod Ismailčanima zapravo podrazumevaju muslimani, kao sinovi Ismailovi na latinskom, i da je malo verovatno da to ima neke direktne veze sa Ismailitima, odnosno asasinima kao takvim, iako Jakut navodi da su u ugarskoj vojsci kao plaćenici služili ti muslimani. Treba reći da još jedan putnik, Abu Hamid al-Garnati, koji je iz Granade i koji je bio i u Sremu, pošto je Srem bio jedan od prostora gde su bili naseljeni ovi muslimani, takođe govori o tome da su oni ratovali u ugarskoj vojsci. To naravno ne mora ništa da znači i ne mora biti nikakva, to je gotovo izvesno i nije direktna veza sa asasinima koji bi nekim apsolutno nepoznatim čudnim putevima došli i u ove krajeve. Ali, kažem, to je jedna teza koja postoje, oslanja se na jedan relativno verodostojan izvor, ali izvor koji ne mora da konkretno svedoči o Ismailitima kao struji unutar šiitskog islama, već bi se mogao podrazumevati, pošto u mnogim zapadnim izvorima, pored termina Mavari, Saraceni, nalazi se i termin Ismailčani, i to ćete naći zapravo kasnije, opstalo je sve do i srpskih epskih narodnih pesama 19. veka, da se u Zagarijani često može naći termin Ismailčani, koji ne mora, kažem, nikakve veze da ima sa ovim Ismailom, nego zapravo sa Ibrahimovim, odnosno Avramovim sinom Ismailom, od kojeg muslimani i potiču. Mongolsko osvajanje Alamuta, jedan jako lep prikaz, persijska minijatura, persijski je manuskript s kraja srednjeg veka, nažalost nije baš najbolje, ja i nisam poznat kao neki ogroman stručnjak za PowerPoint, ali ovo je, možemo reći, najbolje što se može naći. Vidite, dole su mongolski vojnici koji su prikazani onako tipično kako se zamišljaju i u savremenom svetu, a opet vidite da su tu i asasini koji su naoružani i strelama i koji se sukobljavaju sa svojim napadačem koji im je došao glave. Međutim, kako to obično biva, propast asasina zapravo je bila njihovo ponovno rođenje i legenda o asasinima je rođena i ostaje do Assassin's Creed-a i nastavit će verovatno i nadalje. Glavno pitanje koje se često postavlja jeste to pitanje da li je stvarno tu konzumiran hašiš. Inače, reč hašiš na arapskom znači trava. Svaka trava. A priča o tome da se oni drogiraju i da tako omamljeni vrše svoje akcije zapravo je srednjovekovna, dakle ona nije savremena, to nije neka, da se tako kolokvijalno izrazim, novokomponovana neka priča. Ta priča ima zaista svoju ozbiljnu i dugu tradiciju. Njihovi protivnici unutar Ismailitskog reda, Mustaili i Ismailiti, su krenuli, da kažem, da popularizuju tu ideju o korišćenju hašiša. To je bilo i kod Arnolda iz Libeka zapisano, a najslavnija naravno je ona priča kod Marka Pola, s obzirom da je njegov milion, njegovo putovanje zapravo ostavilo najveći utisak. I kod Viljema Tirskog i drugih krstaških izvora takođe se već nalaze te neke naznake da su oni samoubice, fanatici, kako ih vrlo često nazivaju, koji omamljeni drogom zapravo vrše svoje napade. Reč asasini postoje neke, to je opet u poslednje vreme Amin Maluf, koji je, staviti treba ruku na srce, ipak publicista, on nije istoričar, on je novinar i publicista, koji u onoj svojoj čuvenoj knjizi Krstaški ratovi u očima Arapa, koja je kod nas prevedena i izdata, ima tu priču da to znači onaj koji se žrtvuje za principe, da potiče od neke reči kao verski princip. To je dosta otvoreno pitanje, kažem, to je poznato opis, kao što je i poznata priča o tome da asasin potiče od hašašijun, da je zapravo vezano za hašiš. Jedno i drugo nema utemeljenja u savremenim izvorima i to je vrlo bitno, ali jeste priča koja se popularizuje i, ponavljam, najveći broj tih priča potiču od njihovih neprijatelja. Što znači, to istoričari koji su ovde prisutni dobro znaju, to uvek je alarm na oprez u kritici istorijskih izvora, jer moramo znati i pozadinu onoga koji piše određeni izvor. Prvi pomen Hašašijun ili Hašišijun jeste kod pomenjanog halife Alamira, koji je kasnije pao kao njihova žrtva 1122. godine, međutim to nije optužba za korišćenje hašiša u smislu da su se oni drogirali. Dakle, to nema takvu vrstu ni optužbe, niti je podloga tih njegovih reči na bilo koji način vezana za bilo kakve opijate. Zapravo, dokazi za korišćenje opijata, gotovo da ih ni nema, vrlo su skromni i to malo što ima je krajnje nepouzdano. Dakle, priča o tome je pod ogromnim znakom pitanja. Šta više, kao što rekoh, sunitski pisci ih nazivaju mulhidi, to znači jeretik. Dakle, oni kao i uvek srednjovekovni pisac kad nekog svog protivnika optužuje za jeres, govorili smo prošli put o templarima, kada želite nekog da optužite, a to nisu dva jedinstvena slučaja, ima ih mnogo, da ne nabrajamo i Jovanku Orleanku i Martina Lutera i Đordana Bruna i Galileja, svi koji su spaljivani, koji su ubijani, proganjani, najlakše je optužiti ih za nešto. Uvek se postavlja pitanje koliko takve optužbe imaju fundamenta. Tu priču da su oni nekakva sekta koristi i Viljem od Rubruka, koji takođe sličan jedan termin mulhid. Još jedan veliki pisac, jevrejski putnik Benjamin ben Jona, poznat kao Benjamin iz Tudele u 12. veku, kada opisuje čoveka iz planine, dakle njihovog gospodara reda, on ga naziva šejh al-Hašišijun. On koristi već, dakle, taj termin da je on njihov šejh, dakle, da je on neko kome su oni pokorni i ta priča o njihovoj pokornosti starcu sa planine je nešto što se provlači u gotovo apsolutno svakom izvoru, bio da je hrišćanski, bilo da je iz drugih muslimanskih spisa. Ta apsolutna, potpuna pokornost je jedna njihova osobina koju apsolutno svi pisci i navode. A ono što je, kažem, najviše, i to je opšte poznato, popularizovalo priču o hašišu koja je tako opstala zapravo do 21. veka, jeste Marko Polo u svojim putovanjima, opet, to smo već i govorili, da li je baš Marko Polo sve to obišao i video što je zapisao, je pod ogromnim znakom pitanja, uključujući i samu Kinu, ali nesumnjivo da je njegovo delo imalo strašan odjek, znate to i sami, na srednjovekovni svet, pogotovo i kasnije na novovekovni svet, sve do danas ostao je simbol zapravo srednjovekovnog putovanja, i ne samo srednjovekovnog putovanja. On je zapisao da je čuo o nekakvom starcu koji daje hašiš svojim sledbenicima, on ga naziva šarlatanom koji namamljuje mlade momke u svoju sektu, i da onda oni tako omamljeni i nadrogirani padaju u nekakav trans, ulaze u neku rajsku baštu i u toj rajskoj bašti, tako omamljeni od hašiša, zapravo vrše svoje atentate, odnosno ubijaju ljude. Interesantno da im u nastavku tog opisa Marko Polo odaje priznanje za odlično poznavanje jezika i obrazovanost i čak pominje nekakvu biblioteku koja je bila jako bogata, mada on nije bio u Alamutu. Priča o samoubicama je pak vezana za, pominjali smo grofa Henrija od Šampanje i tu priču da je Rašid ad-Din Sinan pred njim dvojici jedno za drugim asasina rekao da skoče sa neke stenčuge i da su jedan i drugi na mestu izginuli. Još jedna stvar koja postoji kao predanje da su plašili protivnike jeste priča pak o Hasanu Sabahu. Naime, kada su mu bili isto neko poslanstvo, pored njega, ispod njegovih nogu je bila glava. I on je naredio glavi da govori. Zapravo je trik bio u tome da je jedan asasin bio zakopan do grla u zemlju i onda se videla samo glava i kad je ta glava eto progovorila, to je Bog zna kako uplašilo sve one koji su bili protiv asasina. Dakle, već srednji vek daje nekoliko tih predanja, legendi, priča. One zapravo sve imaju obrnuti cilj nego ono što je postignuto do današnjeg dana. Danas je to zanimljiva trivija koju oduševljava ljude, koja inspiriše popularnu kulturu. Cilj je zapravo bio prikazati ih kao sektu, kao jeres, kao šarlatane, pa na određen način i kao čudake. Evo, Marko Polo koji je, kažem, svakako neko ko je najviše popularizovao priču o asasinima u zapadnom svetu i u jednom od kopija manuskripata njegovih putovanja koji se čuvaju u Francuskoj, u Parizu, u Nacionalnoj biblioteci Francuske, vidi se prikaz jednog ismailitskog imama, naravno on je ovde malo prikazan na zapadnjački način. Asasini ulaze, kažem, već u srednjem veku u popularnu kulturu i možemo reći prvi koji popularizuje jedan od najvažnijih pisaca uopšte srednjeg veka ikada, to je bio Dante Alighieri. I već tada u to vreme prodire termin asasini u latinski jezik i u, rekli bismo, zapadnu terminologiju, gde navodi da je asasin onaj ko ubija drugog za novac. Asasino je colui che uccide altrui per denari. To se navodi u jednom od stihova Inferna, odnosno Pakla. A potom, oko 1348. Giovanni Villani u čuvenoj Villanijevoj hronici takođe pominje ime i naziv asasin, koje je zapravo od tada do danas ostalo simbol plaćenog ubice. Iako je to poreklo nepoznato, upravo ova dva pisca, od toga pogotovo treba istaći Dante, jer se radi o jednom od najvećih umova, verovatno, svetske književnosti ikada, postepeno termin ulazi u čitavu zapadnu Evropu preko latinskog jezika. Prvo delo koje je nastalo o asasinima vezuje se za čuvenog francuskog kralja Henrija IV. I ono je nastalo 1603. godine. I od tada nekako, možemo reći, stidljivo, korak po korak priča o asasinima počinje da osvaja zapadnu Evropu. Naravno, ona, kao i sve te takve priče o kojima je bilo reči, doživljava svoj salto mortale u odnosu na ono što je nauka, u odnosu na ono što su istorijske činjenice iz perioda od kraja 11. do druge polovine 13. veka, kada asasini znamo da deluju i za kada imamo vrlo jasne istorijske podatke o tome kako oni funkcionišu. I početkom 19. veka nemački orijentalista i pisac Josef von Hammer-Purgstall, poznat po svojoj istoriji Osmanskog carstva koja je prevedena i na srpsko-hrvatski još u vreme stare Jugoslavije i koji je bio zapravo neko koji je bio pomalo preoduševljen Osmanlijama i tako jednu nekritičku priču doneo zapadnom svetu, uopšte o Turcima, i bio jedan od, možemo reći, utemeljivača orijentalistike, iako su njegova dela za vrlo ozbiljno proučavanje pod znakom pitanja. Međutim, on je napisao prvu istoriju Asasina, Die Geschichte der Assassinen aus Morgenländischen Quellen, koja je više od jednog veka bila, možemo reći, pod znacima navoda, Biblija, obavezno štivo svih onih koje je zanimala asasinska priča. Sve možemo negde reći do međuratnog perioda, kada 30. godina 20. veka postepeno pojedini autori počinju da pišu. Isto izuzetno zanimljiv moment gde se pominju asasini i njihov osnivač Hasan Sabah jeste kod Jorgea Luisa Borgesa, njegova čuvena priča o trojici školskih drugara, ratnih drugara, kako hoćete. Jedan od njih je pesnik Omar Hayam, autor čuvenih rubaija, pesama koje se pišu u 4 stiha, zato se tako i zovu od arapske reči za 4 arbaa. Jedan je bio on, drugi Nizam al-Mulk i Hasan Sabah. I navodno svoj trojici je bila prorečena, predviđena da svako ima karijeru izuzetno uspešnu. Omar Hayam je to odbio, on je samo želeo da se posveti obrazovanju, njega je zanimalo samo obrazovanje po Borgesovoj priči, a ne neka velika dostignuća. I dogovor je bio da ako se neko od njih uzdigne, da imaju pravo, da ga povuku na dno, to jest da ga ubiju, i da je zapravo to bila ideja Hasana Sabaha, da ubije svog navodnog prijatelja. Ovo je naravno jedna čista Borgesova, možemo reći, fikcija, međutim vrlo interesantna priča zbog toga što je ideja, uopšte tema asasina, završila u delu jednog hispanoameričkog autora, dakle na potpuno drugom kraju sveta je pustila koren i ostala izuzetno važna do danas. Mislim da ne treba posebno objašnjavati koliko je filmova snimljeno, koliko je popularna kultura podarila priča o asasinima, i svakako najpoznatija Assassin's Creed, jedna od najčuvenijih igrica. Naravno, ona je krajnje odvela priču u fikciju, maksimalno povezala asasine i templare, pogotovo tamo da to nema nikakvih istorijskih izvora, od njih načinila neke zapravo, hajde možemo reći, polu ninđe muslimanskog sveta, ali jeste nešto što je popularizovalo asasine, a takođe sve do danas, u Netflixovoj seriji o Marku Polu, koja je pre nekoliko godina objavljena, odnosno izašla, izvinjavam se, takođe se mogu naći pomeni asasina i koji odlaze da ubiju Möngke Kana i tako dalje. Dakle, asasini su ušli u popularnu kulturu, iako u osnovi se radi o jednoj ismailitskoj struji, nizari ismailizmu, dakle jednoj od struji unutar šiitskog islama, i kao što rekoh, to je možda najpre jedno tajno društvo koje je bilo zapravo organizovano da se politički i svaki drugi protivnici eliminišu, kako islamski, tako i neislamski. Naravno, vremenom od srednjeg veka preko ranog novog veka i pogotovo u moderno doba priča o asasinima dobila je jedan potpuno novi mistični karakter i oni su kao takvi ostali do danas. Assassin's Creed, drugar i ja vam se zahvaljujemo na pažnji.